moja sledeća gošća dolazi nam iz Beograda i ona je pre nekih, previše u stvari od 10 godina, u Srbiju prva dovela nove metode o postizanju uspeha u svim sferama života. Tada su ljudi bili prilično skeptični kada je ova tematika u pitanju, međutim, imala sam prilike da čujemo ljudi koji su pohađali njene kurseve i njen institut, da im je, odnosno, ova žena posredno ili neposredno promenila život. Čak i mnoge poznate ličnosti mogu se time u javnosti pohvaliti. Na moje veliko zadovoljstvo, moja gošća Slavica Squire, prvi NLP trener ovde u Srbiji, osnivač NLP instituta i Coaching Akademije. Dobrodošli u Vikendicu. Dobar dan, ja sam baš srećna što ste me pozvali, hvala puno. Slavice, kakav je osjećaj kada vam ljudi kažu, a znam da se često dešava, da ste im vi, odnosno vaše metode, bukvalno promenili život, i to naravno na bolje kada kažemo promenili život. Pa to je velika radost za mene, zato što je to u stvari bio razlog što sam došla u Srbiju sa željom da budem ljudima nekako podrška, da oni koji žele svoj život da promene, da zaista mogu to da urade brže i lakše. Suštinski, ja nikome ne menjam život, oni to rade sami. Ali da, dobiju, vaše metode. Tako je, ali dobiju podršku od nas da to urade brže, bolje, bezbolnije, lakše nego što bi to radili, da ne znaju sve te stvari. Tako da sam ja najsrećnija u stvari kad dobijem feedback da to njima nešto znači, da im je pomoglo, da im je dalo podršku i da ih je ohrabrilo u datom trenutku da naprave promene koje njihov život čine danas predivnim, ispunjenim i uspešnim. Kada kažem NLP, verujem da su ljudi čuli za ovu skraćenicu, međutim pun naziv je neurolingvističko, ali tako, programiranje. Ali pošto on zvuči onako dosta rogobatno, ali tako, vi ste ga preformulisali na jednu drugu definiciju. Pa nije samo da smo preformulisali naziv, ja sam zaista počela pre 15 godina od neurolingvističkog programiranja, počela sam to da učim i to je bila fascinacija mog života, zaista da postoji tako jednostavna metodologija koja je posložena, divno, strukturirana i može vrlo jednostavno da nam pomogne da postanemo uspešniji i srećniji po receptu nekih ljudi koji to već su uradili pre nas. Međutim, ono što je interesantno, ja sam kroz godine valjda i života i učenja shvatila da postoji nauka o uspehu i to je jedna stvar i uspeh u našem životu je jedna stvar, ali postoji nešto što se zove umetnost ispunjenog življenja i to nije neophodno povezano sa uspehom. Imamo puno ljudi koji su uspešni, poslovni i tako dalje, ali prazni. I ono što sam ja uradila je u stvari da sam spojila te dve stvari, znači umetnost ispunjenog življenja sa naukom o uspehu i metodama uspeha i napravila nešto što danas zovem nauka ličnog prosperiteta, NLP, i to je neki naš NLP, to nije samo neurolingvističko programiranje, to je bazirano na neurolingvističkom programiranju, ali je mnogo, mnogo, mnogo više od toga. Da li se s toga NLP može smatrati naukom? Puno stvari koje smo mi ugradili u nauku ličnog prosperiteta, osim NLP-a, su iz naučnih istraživanja izvučena i samo neurolingvističko programiranje kao takvo je nastalo kao jedna naučna studija koja je kasnije dobila veliki obim i postalo. Znači, suštinski je to iz jednog naučnog okruženja i nastalo i razvijalo se i dalje se razvija, a kažem i ove druge stvari koje sam ja pripojila tome su u stvari iz raznih naučnih istraživanja koje su vrlo interesantne, ali danas se nauka sve više bavi tim duhovnim stvarima i proučavanjem načina na koji mi funkcionišemo, načina na koji možemo da usrećimo sebe i ne samo da postanemo uspešni, nego načinima kako možemo da postanemo srećni, a uspešni. U samoj najavi rekla sam da ste doneli u Srbiju, tako, NLP, s toga da gledaćemo, pojasnimo, vi ste većinu, tako, veliki deo, u stvari, svog životnog veka proveli u Nemačkoj. Jesam, da. Međutim, šta vas je to tada još, ajde da kažemo, nataralo, zaintrigiralo da se bavite NLP-om i zbog čega ste ga doneli u Srbiju? Da li su i vama tu negde bile potrebne promene? Ono što se desilo prvog dana kad sam upoznala NLP, a ja sam u stvari bila naterana na to, ja nisam znala da to postoji. Mene su interesovali te sve neke stvari, ali nekom igrom slučaja, ne znam kako. Ja nikada nisam došla do neke NLP knjige ili neke NLP edukacije, dok me nije moja firma naterala na edukaciju. Ja sam radila kao key account manager u jednoj solidnoj nemačkoj kompaniji. I oni su me naterali na edukaciju, na NLP. Ja sam mislila, ja, Bože, još jedna od onih dosadnih edukacija. Ok, ali prvi dan kad sam bila na toj edukaciji, meni je dah zastao od uzbuđenja, koliko je to korisno, koliko meni pada na pamet kako ja to mogu da iskoristim i koliko sam bila tužna, što ja to nisam znala ranije. 7 godina sam pre toga radila u prodaji, a nisam znala to i mnogo mi je bilo
žao što ne znam i mnogo sam bila srećna što sam upoznala, a s druge strane sam pomisla, Bože, pa ovo je nešto što treba ljudima, to treba svako da zna, ja sam trebala da znam odavno, zašto ja ovo nisam znala? I nekako u tom momentu kao da sam sebi napravila neki zavet da želim da posvetim svoj život tome da što više ljudi sazna da postoji nešto tako i da koriste u svom životu i da im život bude lakši, da im život bude lepši, jer vrlo često mi sebi sami stojimo na putu toga da nam život bude lep i lak. Ali koliko sam shvatila, i vama se lično život totalno preokrenuo kako ste se upoznali sa NLP-om? Pa ja nekad mogu da iskoristim čak i jedan grub izraz. Ja takva kakva sam bila onoga dana kada sam upoznala NLP više ne postoji. Znači, ni na kom planu više nisam to što sam tada bila toga dana. U mom životu se potpuno sve promenilo. Znači, kao prvo ja sam promenila profesiju. Nekoliko godina kasnije ja sam odlučila, prvo sam upotrebljavala to u prodaji kao key account manager, onda sam toliko napravila dobre rezultate, podigla sam promet za 110% za godinu dana i dobila sam mesto direktora prodaje u toj kompaniji. To sam radila 2,5 godine pre nego što sam smogla stvarno hrabrosti da dam otkaz i da krenem u Srbiju, što mi je bila najveća želja od prvog dana, da to donesem u Srbiju. Ja sam razmišljala, u Nemačkoj, znate, ima 30.000 ljudi koji se bave NLP-om na ovaj ili onaj način, a u Srbiji sam znala tada da nema više, da nema nikoga ko se profesionalno bavi i ja sam razmišljala, ali njima to još više treba nego u Nemačkoj i ko će da donese to u Srbiju ako ne ja i kad ako ne sad. I mnogo mi je trebalo vremena i hrabrosti da to uradim, da napravim tu taj prvi korak. Većina ljudi koji su me tada, koji su mi bili prijatelji, koji su me tada savjetovali, su me savjetovali da to ne radim, da je to ludost. Mislili su u principu da sam verovatno ušla u te krizne ženske godine i da sam malkice skrenula verovatno. Da li činjeni se da ljudi u Srbiji se negdje teže otvaraju za neke nove stvari? Pa jeste, ono što, većinom su mi ljudi govorili da nisam normalna i da treba da odem malo da se popričam s nekim ko je pametan i da ne treba to da radim, da dolazim u Srbiju, da donosim nešto što niko ne zna šta je. I moja prva destinacija u Srbiji je bio Metalac Gornji Milanovac. Ja sam tamo radila sa njihovim menadžerima, još sam živjela u Nemačkoj, dolazila sam samo da radim i u to vrijeme su me zvali NLO u Srbiji, zato što je to bilo jedino poznato, mislim, najsličnije poznato. Tako da, tad sam promenila, 17. novembra, to je bilo, uskoro ću da slavim taj svoj rođendan, godišnji, da kažem, 17. novembra, pre 13 godina, ja sam dala otkaz u mojoj kompaniji. Mogla sam da izađem iz kompanije tek 1. jula sljedeće godine, 2004. Ali, od 2004. sam počela da radim već u Metalcu i to, tako sam promijenila svoju profesiju. Znači, postala sam NLP trener i... A da li ste se u nekom momentu ipak malo uplašili? Ja sam se u svakom momentu puno uplašila. Idem sama u to da možda ne srljam, da mi se neće desiti nešto loše. Mislim, ja sam se u svakom momentu jako puno plašila. To je bilo toliko neizvesnosti. Ali ja sam imala tako jaku želju i viziju da zaista ima ljudi u Srbiji koji će biti srećni što sam ja došla, kojima će to da znači, čiji će život biti bolji, koji će biti bolji ljudi, bolji supružnici, bolji roditelji, bolji šefovi, bolji, da kažem, efikasniji preduzetnici, profitabilniji i bolji prema svojim saradnicima. I danas, nakon 12 godina rada u Srbiji, ja mogu da kažem da sam puno ljudi pokrenula i da je puno ljudi zaista postalo bolje zato što su bili kod mene i da je to za mene veliko zadovoljstvo. A strahove sam imala ogromne, ali ta želja, ljubav i vizija i ljubav prema svojoj zemlji je za mene bila presudna da dođem baš ovdje i da baš ovdje to radim i da baš ovdje ostanem. Ja ovdje ne moram da budem. Ja sam, mislim, ja sam ovdje po svom izboru, ja ne moram da budem, ja imam državljanstvo strano i mogu da živim gdje god hoću, ali živim ovdje zato što volim svoju zemlju i zato što volim ovdje da živim. I to je još jedna promjena, znači promijenila sam profesiju, promijenila sam zemlju, onda sam u nekom momentu promijenila sam i oblik bitisanja, znači postala sam preduzetnica u Srbiji pre 10 godina i sad sam već u 11. godini... Što je vama rizičan potez. Tako je. Tako da sam ja već 11 godina neko ko je preduzetnik u Srbiji, treba preživjeti 10 godina. Kažu samo 5% ove firme koje se otvore preživi 10 godina. Jako sam srećna zbog toga, to je jedna velika promjena. I ono što je velika promjena isto da sam ja smršala 40 kg, ja sam bila veća žena nego sada i sad sam velika žena, hvala Bogu, a sam bila nešto veća. I to sam promijenila, postala sam velika žena, ali zdrava i vitalna
i promenila sam, odnosno nisam ja promenila, nego tako život je hteo, promenila sam i muža koga sam imala, tako da, tako reći, sve što sam imala da promenim, ja sam promenila i to je to. Ja mislim da gledate kinoštvo Efi koja gleda sada naš razgovor. Osmirit će se da promene makar nešto u svom životu, da. Slavice, ono što verujem da ih sada sve zanima jeste kome je namenjen zapravo NLP trening? Da li svako, da li bukvalno svako od nas može da pohađa vaš kurs? Bukvalno svako može da pohađa moj kurs, ali neće svako pohađati. To je namenjeno ljudima koji su zaista svesni toga da rad na sebi menja u stvari sve. Većina ljudi zaista veruje da treba da se promeni neko drugi ili nešto s polja, ali ova edukacija i ova metodologija je namenjena onima koji shvate da kada promeni se nešto u njima, da se sve s polja menja i da počne od sebe. Naravno, najteže je raditi na sebi. Lakše je reći da je neko drugi kriv i tako dalje, ili odgovoran za bilo šta u našim životima, ali kada shvatimo da je naš život u našim rukama, to je pravi moment da se dođe na NLP i na edukaciju, da se nauči to, jer onda zaista ljudi nauče kako mogu da preuzmu život u svoje ruke i kako to mogu lakše i jednostavnije da rade. Ljudi koji dolaze kod mene su već uspešni, već ljudi koji su negde počeli da rade na sebi i koji shvataju da svaka mala promjena unutrašnja dovodi do velikih promjena s polja. I ja sam blagoslovena tim predivnim ljudima koji mi dolaze na edukaciju, koji zaista žele da u tome opstanu i da nauče i da možda i druge nauče i da prenesu to u svojim firmama, u svojim porodicama. Kažete već negde uspešno tako ostvareni ljudi, vaši su polaznici, ali ono što me zanima, u kom momentu oni prepoznaju, odluče da dođe kod vas? Da li to znači kad u nekom momentu u nekoj sferi života nešto zaškripi pa ne mogu dalje sami? Ili kad? Postoje dve varijante toga. Jedna varijanta je kad ljudi jednostavno nekako se zasite i žele da idu dalje, žele više, znači žele nešto da postignu drugačije. To je neki moment koji je, da kažem, sama potreba njihova unutrašnja. To je jedna vrsta ljudi koja mi dolazi. Druga vrsta ljudi koja mi dolazi je kada su na nekoj prekretnici, kada se nešto desi, žele da promene posao ili su naterani da promene posao, možda su otpušteni ili jednostavno zasićeni posla, ili su u razvodu ili pred razvodom ili razmišljaju o tome. Znači, tako neke velike promene koje im predstoje ili se nalaze negde u sred toga ili žele da ih pokrenu, to je jedna vrsta ljudi, a druga vrsta ljudi je kada zaista žele nešto da onako nekako dosadno im je i shvate da hoću nešto da uradim od života. To je to. Ili znači neke promjene koje predstoje, neki pritisak koji ih je naterao da nešto urade, ili ove koje imaju taj poriv da žele da nešto urade. Slavice, da li vas zanima šta su za našu kameru rekle neke od vaših polaznica? Malo iznenađenje za vas. Hajde da pogledamo sada zajedno. Vrlo jedna simpatična priča. Da sam ja zapravo u NLP radionice ušla tako što sam u tom trenutku bila glavna i odgovorna urednica magazina Sensa. I jako mi je bilo zanimljivo da čitaocima otkrivam o čemu se radi u čitavom tom NLP svetu kroz nekako time što sam ja lično prisustvovala na svim tim seminarima, radionicama ili igraonicama u nekom trenutku. A isto tako mi je bilo simpatično da u nekom trenutku shvatim i ja sama da možda nešto što je izgledalo kao moj posao i snova u datom trenutku nije više nešto što mene zadovoljava, ili da možda kao čitavu tu misiju sam negdje završila i da možda razmislim o tome šta je ono što ja zapravo želim zaista u životu, čim bi voljela da se bavim čitavog dana, kako bi ja voljela da organizujem zapravo sopstveni dan i sopstveno vreme, kako bi pametnije mogla da u suštini koristim sopstveno vreme i da porazmislim zapravo što za mene znači bogatstvo. I onda sam shvatila da zapravo to neko novo obilje, po meni taj nekakav novi koncept i jeste, ja nekako smatram da je bogata osoba ona koja može slobodno da raspolaže sopstvenim vremenom. Događalo, zapravo se sve savršeno sinhronizovalo, tako da sam ja izletela iz te priče u kojoj sam bila i koja je bila dobra, ali sam prosto ušla u nešto
u nešto mnogo bolje. Dakle, moj život je sad drugačije organizovan van grada, u kući, imam baštu. Potpuno nekako živim nekim drugačijim ritmom, pišem knjige, tome sam posvećena. Nisu tako, u nekom trenutku sam zamislila da ja dosta sam zima videla u životu svome, da bih voljela da, da uvek budem tamo gde je toplo i da mogu da budem bosa, te stoga ja svake zime se spakujem lepo u aviončić i odem na drugi kraj sveta, u tropske predele, gde isto tako i dalje živim u kući, pišem knjige, komuniciram sa ljudima putem interneta. Sve zbog toga što je, eto, u tom trenutku sam razmišljala kako, šta je meni inspirativno, gde ja volim da boravim, to su ta mesta gde je uvek sunčano, gde ima nekakav pesak, može čovjek da ide bos i gde je neka velika voda pored. Promjene su se zapravo počele da se dešavaju u realnosti tek u trenucima kada sam ja promenila sopstvenu percepciju i kad sam počela malo više da razmišljam o tome šta je ono što ja zapravo želim, a ne šta je ono što ne želim i na šta bih se žalila po vas cijeli dan. Definitivno je to nešto najbolje što sam radila za sebe u svom životu. A kad to kažem, to zaista tako i mislim. Velike promjene su se desile, ja sam još uvek mlada u cijeloj priči, skoro godinu dana je sada, kako se bavim ovom naukom i kako se družim s ovim divnim ljudima. Ja sam na NLP došla po pitanju posla. Htjela sam da svoj posao, pošto se kuma i ja bavimo svojim biznisom, imamo svoju firmu, htjela smo da nešto uradimo, promenimo i unapredimo svoj posao. Iskreno da vam kažem, dobila sam sve. Dobila sam kompletno drugi život. Ja volim da kažem da je od one Violete koja je krenula na NLP prošlog februara ostao samo matični broj isti. Sve ostalo se promenilo. Pa u stvari na NLP sam došla kao fitness trener sa idejom da budem bolja podrška svojim klijentima i da ih što više razumijem. A u stvari NLP uticao na mene i promijenio prvenstveno mene. Nisam samo postala bolja podrška svojim klijentima, nego i bolja podrška samoj sebi. I toliko sam bila u stvari fascinirana tom naukom, koliko jednostavno za primjenu i odmah može da se vidiš rezultat i koliko stvarno djeluje na naše živote i na naš način razmišljenja i na naš fokus. Tako da sad trenutno završila NLP trenerski i podučavam drugi trener i da oni budu što bolje podrška svojim klijentima i što više razume njih. Tako da poslovni život mi je promenio se, privatan život mi se promenio zato što počela da se bavim poslom koju volim, automatski sam postala i uspješnije i zadovoljnija osoba. Eto, čuli smo utiske neke od polaznica NLP instituta. Slavice, kako se vama čine njihovi odgovori? Eto, neki od tih likova i široj javnosti su poznati, kao što je spisateljica Žana Polijakov. Pa ja sam baš sam srećna da su one pričale o svojim promjenama, jer zaista, ko zna Žanu Polijakov, zna da je preživjela velike promjene u zadnje vrijeme i ja sam zaista uvijek srećna kad čujem kako moji polaznici govore o tome šta im to znači i vjerujem da je taj neki spoj, naš specifičan spoj toga što mi radimo NLP-a, nauke o uspjehu i tog ispunjenog življenja, u stvari tajna njihovog i našeg uspeha, jer to nije samo klasičan NLP što mi radimo, to je mnogo više od toga i to se tačno vidi po njihovim izjavama koliko je to u stvari nije samo uspeh u nekom polju, nego je ispunjenje i radost i promjena. I to je jedno ispunjeno biti sanje i življenje. Eto i malo pre, dakle, čuli smo tri dame, nas dve smo ovde dame, negde stičem utisak da su žene pretežno, je li tako, na vašem institutu i da su žene generalno otvorenije, makar malo u odnosu na muškarce, kada su promjene u pitanju. Pa naša statistika je neumoljiva, znači mi imamo otprilike 85% žena, a 15% muškaraca, što je sada u zadnje vrijeme tako nekako postalo. Kada sam prvo došla u Srbiju, na samom početku mnogo više muškaraca je bilo, zato što su oni znali za NLP i znali su za te neurolingvističko programiranje metode uspeha. Međutim, ono što je interesantno, muškarci su jako zainteresovani za ovaj deo, za uspeh, po svaku cenu i ne pitam šta košta.
ali mi imamo i taj drugi deo, ispunjeno življenje. Vi pružite nešto što nisu očekivali, verovatno. Da, nešto što nisu očekivali i mnogo više žene shvataju to da nije važno samo koliki nam je stan, auto i ovo i ono, nego da je važno koliko smo srećni u tome. I to je ono što nekako žene više shvataju. A da li se dešavalo možda da žena krene pa sa sobom polako povuče i svog partnera i slično? Vrlo često se to dešava da žena krene i polako onda govori svom partneru i dovede svog muža ili dečka, prijatelja, dovede na edukaciju, neka dođu zajedno. U principu je najdivnije kada dođu zajedno. Mislim da sada imamo nekoliko bračnih parova na našoj edukaciji trenutno koja je započela u septembru. I to je najdivnije zato što se razvijaju paralelno. Zato što kada krene jedan partner da se razvija, drugi ne, tu nastane jedna neravnomernost koja može da uzrokuje određene probleme i može da uzrokuje nepoverenje, da partner koji ne ide na edukaciju misli ko zna tamo šta se uči i tako dalje, ne znajući da se tamo uči stvarno sve najdivnije da se svom partneru učini život boljim. I ponekad može da bude to prostor za trzavice, ali uglavnom nije. Uglavnom partneri shvate koliko je to divno što njihov partner se razvija i što čini njihov zajednički život boljim svojim promjenom, svojom ponašanju i u svemu stavovima i razmišljanju. A sad, da li se dešavalo da neko u toku treninga, u toku kursa prosto odustane? I da li postoje ljudi koji ipak nisu spremni za takve vrste promjene? Dešavalo, jako retko se desi, ali se desi kada dođu ljudi koji imaju očekivanja da smo mi neka edukativna institucija koja ih uči samo kako da postanu uspešniji bez obzira na sve. Znači, pa ako treba, ne. Jer ono što mi suštinski više učimo ljude je da prvenstveno postanu bića koja su ispunjena, koja su zadovoljna sa sobom i koja su srećna bića, a da iz te sreće onda proizvode uspeh svoj. Jer ponekad se, ja sam jednom imala pitanje od polaznike, pa šta sad, ja se treba kao da budem dobar ili šta? Da, i to je ono čemu teže, uglavnom većina ljudskih bića teže ka tome da budu dobri. Ja verujem duboko u to da većina ljudi želi da budu dobri, dobre majke, dobri očevi, dobri supružnici, dobre ćerke, sinovi, da žele da budu dobri šefovi, dobri kolege, dobri prijatelji, ali to nismo, zato što ne znamo šta radimo. Vrlo često nismo svesni određenih naših, da kažem, obrazaca ponašanja. I kroz NLP i ovo što mi učimo, ta nauku ličnog prosperiteta, mi ljudima pokazujemo i osvešćujemo određene stvari, tako da oni postaju bolji sebi i bolji svakome oko njih i bolji u poslu. I treba da se bude dobar. I za ljude koji ne misle da treba da budu bolji, to nije edukacija za njih. Naša edukacija nije mesto za njih. Ali za sve oni koji zaista žele da postanu ne samo uspešni po svaku cenu, nego uspešni i srećni i ispunjeni ljudi, to je edukacija za njih. Oni se tu nađu, tačno osjete da je to mesto za njih i onda su zato i zadovoljni kasnije. Negde stičem utisak iz ove vaše priče da NLP pre svega je, ajde kažemo, preporučljiv za ipak ljude u nekim zrelim godinama, ljude koji su nešto prošli, nešto ostvarili, negde već u nekom delu pronašli sebe. Ko su s toga, što se uzrasta tiče, najčešće vaši polaznici? Pa s obzirom da je ovaj naš NLP koji mi radimo vrlo specifično na NLP institutu i na coaching akademiji također te metode, taj naš NLP je malo drugačiji, nije klasično, nije neurologičko programiranje, nego je mnogo više od toga. On jeste zaista za ljude koji su takvog kova i mi imamo različite starosne strukture jer različiti ljudi zaista osjećaju taj zov u sebi da žele da budu dobri ljudi, da žele da učine nešto dobro za sebe i za sve ljude oko sebe i oni se nađu kod nas. Ali nije to slučaj sa svakim, sa svim NLP edukacijama. Postoje neurolingvističko programiranje, edukacije koje su vrlo jednostrane, da kažem, i tu se opet nađu neki drugi ljudi. Dakle, ja često kažem ljudima kada se ne nađu kod nas, tačno da će znati one, osjetit će kad dođu kod nas na jednu edukaciju koju zovemo starter, osjetit će odmah je li to mesto gde se osjećaju dobro, gde mogu da napreduju, rastu, da se razvijaju ili nije.
Možda sad nisam odgovorila na pitanje. Pitala sam vas vezano za godine. A, godine, da. Pre snimanja rekli ste mi da vi imate tu široka, da kažemo, raspon, ali tako? Jeste, imali smo. Godina. Da, imamo, čak i sa 18 godina mi ne puštamo mlađe. Na našoj edukaciji imamo specijalno saradnicu, odnosno jednu našu učenicu koja radi sa mlađima, sa mlađom populacijom, sa mladima, ali mi od 18 godina primamo i imamo mlade ljude. Ja im uvek zavidim, zamislite da sam ja znala ovo sa 20 godina gdje mi je bio kraj, ali ok, bolje ikad nego nikad. I imamo ljude koji negdje pred penziju dođu na to. Imali smo, na primjer, jednu ženu, ona je, ja mislim, bila najstariji naš polaznik i to vrlo ozbiljan polaznik. Ona je žena koja je na VMA bila psihijatar, dugo godine se bavila psihoterapijom i žela je da nauči nešto drugo, drugačiji jedan pristup. Žena vrlo iskusna, vrlo uspešna u tome što je ona radila godinama. I to pripojila kao dodatnu kompetenciju za sebe, završila je praktičar i master i coaching akademiju. I stvarno je naša velika zaleđina kada imamo nešto što prevazilazi naše kompetencije, mi joj preporučimo nju, tako da smo jako srećni. Jedna žena sa iskustvom koja je imala preko 60 godina kada je došla kod nas. Dakle, nikad nije kasno, definitivno. Ne, za učenje ne. Slavice, u današnje vreme imamo ekspanziju, dakle i motivacijonih govornika i life coachova koji također negdje pomažu nam, ali tako, na usavršavanju tog ličnog prosperiteta. Šta je ono što NLP izdvaja od ove gomile? Pa ja bih rekla da je to jedan dobar trend. U principu to znači da se puno ljudi budi, da se interesuje za lični razvoj, da razmišljaju u tom polju i puno među njima ima zaista ljudi koji žele da učine i sebi i drugima život boljim. A s druge strane, opet ima i ljudi koji jednostavno misle da je to laka lova pa će brzo dođu do love i toga ima, ali toga ima svuda, znate, to nema veze. A to se verovatno brzo i prepozna. A brzo se to prepozna i brzo se to prebere, tako da ima zaista ljudi koji pošteno to vole, rade, trude se, uče, idu na edukacije, edukuju se i sve više ima ljudi koji, čak i ako su krenuli možda tako nekako nespretno i brzo, shvate da je to nešto s čime žele da se bave i onda krenu da uče, da se edukuju i da stvarno s godinama polako postaju neko ko može da bude drugima podrška, što je divno. Ja mislim da je to jedan izvanredan trend. S druge strane, svakom savjetujem ko na bilo šta od toga hoćete i da se dobro lepo raspita prvo ko šta, kako, kakve edukacije ljudi imaju. Sad, znate, ljudi se nazivaju motivacijom trenerima ili trenerima ili kočijima samo zato što završili neku online edukaciju negdje za dva dana i dobili neki papir koji štampaju sami kod kuće da piše njihovo ime i prezime i ja coach ili tako nešto. Znači, treba se samo dobro raspitati o kakvoj vrsti edukacije se radi, da je to živa edukacija, koliko je sati traje, imaju li neke licence relevantne, jer te licence zahtevaju puno edukacije, a ne certifikate, nego licence. Certifikate može da odštampa svako u Srbiji, to nije uopšte regulisano, znate, svako napravi, ne znam, dva dana edukacije za ovo, pa onda certifikat za nešto, kao, to je super. Ali kada se radi po licencama stranim, ja sam potpredsjednik Evropske asocijacije za coaching i ta asocijacija ima veoma jasne, da kažem, standarde kojima određuje šta znači biti coach i nazvati se coach licenciran po toj asocijaciji. Postoji još jedna, jedno udruženje koje je također relevantno i oni su isto jako strogi, tako da jednostavno treba pogledati to i da li možda možete onako slikovito prikazati, objasniti kako da prepoznamo dobrog life coacha? Kako ćemo ga prepoznati najlakše? Pa, ja mislim da je to uglavnom neko ko je svestan toga da nije life coaching čudotvorna metoda. Čim neko kaže, ma dođi ti kod mene, to ćemo mi sve da popravimo, ja ću da te opravim, to će sve da bude super. Ja bih bila malo skeptična zato što ljudski životi su kompleksni i mi možemo da budemo podrška nekome da sam uradi nešto u svom životu, ali ne da mi budemo nešto što njih opravlja ili nemam pojma šta. I to je najčešće i bug. Znate, vrlo često ljudi očekuju od nekog gurua da će da uradi nešto, čarobnu prašinu Sabine, da prospe na njih i da će oni da ne rade ništa i od sutra će im život biti bolji i vole da veruju u te neke... razmišljaju pozitivno, pričaj samo afirmacije po ceo dan u koje ne veruješ i sve će sutra da bude bolje u tvom životu. Nije tako jednostavno, nije kompleksno i mora da se nauči i može da se nauči, ali nije baš tako jednostavno. Mada ljudi vole da kupe jednostavna rješenja. Oni najviše, većina ljudi najviše voli kada vi prodajete nešto gdje oni ne moraju puno da rade. Ali to posle nema rezultat, pa onda
Tako je. Ili ako ljudi nisu spremni da rade, onda naravno uvek imaju gurua da je kriv. On je kriv. Sad ću ja da nađem boljeg gurua, odoh kod njega bit ću, ovaj sad sigurno će mi pomoći, ali da i dalje ja ništa ne radim. Zato ja kažem, moji polaznici koji su sebi promenili život nisu moji mi promenili život. To nije naša zasluga. Naše je, mi smo samo servis, mi smo samo u službi da budemo tu za one koji žele da učine nešto sa svojim životom, da im pokažemo kako to mogu da urade lakše i jednostavnije. Mi nismo zaslužni za njihove promjene, mi nismo preboleli njihove stvari, znači oni to guraju, a mi smo samo tu da budemo podrška. Slavice, NLP rekli ste, vama je definitivno promenio život. Međutim, od koga ste najviše, od kog kouča ste najviše naučili u životu i da li evo danas, kako ste rekli, sad ćete proslaviti svoj 13. rođendan? Pa od kad sam dala otkaz, jeste. Ali 15 godina već učimo, 16. u stvari godina. Sad će skoro da se nauči. Da li postoji još nešto što biste želi da savladate, što biste želi da naučite i šta je to? Da, jako se radujem. Ja sada u januaru idem na jednu edukaciju. To je možda, da kažem, vrh vrhova edukacija koja postoji na planeti Zemlji, na koju ću da odem, koja ići ću na edukaciju kod nekoga ko se zove Tony Robbins, ne znam da li znate za njega. On je veliki trener, edukator koji je najviše možda doprinio popularizaciji NLP-a, uopšte te metodologije za razvoj, za lični razvoj i za uspeh. Ali on pravi velike evente, sad trenutno je, na primjer, jedan veliki event, 10.000 ljudi i tako dalje. Ja ne mogu da idem na tako nešto. Ono na što ja idem je na jedan event koji on priprema, koji je ekskluzivan i malo ljudi ima, recimo, bit će ispod 1.000 ljudi, što je malo za njega. I to je, pre svega, osim toga što je izuzetno skup event, s druge strane je i event koji je ekstremno efikasan i uči nas neke stvari koje ja još ne znam i želim da naučim. Ali najviše moram da izdvojim do sad, mislim to mi je prvi put da ću sresti Tonija Robbinsa, iako sam puno čitala i radila po nekim njegovim principima, ali moj najveći učitelj u životu je jedan čovjek koji nije više među živima, to je Tom Best, jedan Amerikanac koji je u stvari mene naučio to. On je naučio mene da NLP može da bude samo jedna tehnika, metodologija bez duše, bez srca, bez ičega. I naučio me da može da bude tehnika i metodologija da učinimo sebe boljim ljudima, da postanemo bolji sebi i bolji drugima, da ispunimo svoju dušu, a ne da ispunimo samo svoje džepove. I to je ono što nas čini sasvim drugačijim danas nego neke druge institucije koje se bave ovim poslom, jer se one uglavnom bave da ispunimo džepove, bez da ispunimo dušu, ali kada imamo ispunjenu dušu, ispunjene džepove, to je onda život koji je blagostanje i život koji je zaista predivno živeti. Hvala vam, Slavice, puno na ovom divnom razgovoru, ali pre nego se pozdravimo i pre nego vam se zahvalim što ste bili gošća, vi ste doneli ovdje u studiju i knjige vaše koje ćemo podeliti našim gledocima. NLP u svakom, vaš bestseller da naglasimo, naravno, NLP u svakom uspehu Mirođija, kako da kreirate svoj uspeh. Dakle, evo, ovo možda može biti uvod za sve one koji, eto ovako, ništa drugo posle ove priče, su se zainteresovali da krenu putem NLP-a, odnosno da rade na sebi. I ono što mogu da kažem, ako slučajno ne dobiju knjigu, imamo nekoliko knjiga, vi ćete podeliti, za slučaj da ne dobijete knjigu, na našem sajtu www.nlpinstitut.com možete da skinete 4. poglavlje ove knjige, to je o ciljevima. Sad je tamo vreme da se bave ljudi ciljevima ovako pred kraj godine. Besplatno potpuno mogu da skinu, pa neka skinu i neka isprobaju i oni koji ne stignu. Sjajna preporuka. Mi ćemo dvoje, ali tako najbrži gledalaca koji je okrenu naš broj telefona od ovog trenutka 02351033 obradovati sa ovom knjigom. Pa eto, kao što ste rekli, možda i lep poklon taman pred praznik. Ja pomenuli ste i ciljeve, još jedno pitanje. Taman za sljedeću godinu rekli ste želite da pohađate ovaj kurs. A šta vam je još cilj mimo toga? A ono što je stvarno za mene jako važno je da ja imam jedan predivan event koji održavam svake godine u decembru. To je sada ponovo u decembru, to je jedan moj autorski program koji se zove Power Life Design. I Power Life Design je trening u kome ja i ceo moj tim
beskrajno uživamo, jer to je trening na kome učimo ljude kako da uzmu svoj život u svoje ruke, kako da kreiraju. Znači, dva dana su ljudi sa nama u jednoj predivnoj atmosferi u kome zaista učimo ih da, da mogu to da naprave tako da njima sljedeća godina bude najbolja godina do sada i da to rade svake sljedeće godine, da postaje sve bolje i bolje njihov život i da bude onako kako oni žele, da žive po svome. I ono što bih ja voljela je da zaista to i sljedeće godine napravimo dosta veći event nego što smo do sada pravili. Sada imamo 150 ljudi, rasprodali smo taj event i to je predivno i cijela moja ekipa radi na tome da to bude za te ljude najdivniji događaj u godini. A sljedeće godine ćemo to da dignemo još na više nivo, da bude zaista još sasvim drugačiji iskustvo za ljude koji tu dođe. Eto, smatrate da smo i mi samo pozvani ovdje. Okej, dobro ste mi došli i ponesite kamere i sve što imate. Mi bez kamera nigde ne idemo. Dogovoreno. Hvala vam, Slavice, puno još jednom na ovom divnom razgovoru. Hvala puno na pozivu, meni je bilo veliko zadovoljstvo. Hvala.